Dobro jutro, dobrodošli na kanal. Evo, došao je novi dan i znači stavit ćemo video sa jednom novom šalom, zanimljivom, zabavnom i nadamo se da će vas nasmijati. Kaže ovako, uz kavicu pričamo ja i moj prijatelj Li, Kinez. Pitam ja njega, prijatelju Li, zar tebe ne sekira to što priča da svi Kinezi liče jedan na drugog? Odgovori on meni. Ali je otišao po pivo, a ja sam mu žena. Zanimljiv je vic. A istina, Kinezi liče stvarno. Jedan na drugog, nema neki veliki razlika. Ništa, nadamo se da vas je šalavic zabavila, nasmijala. Komentirajte, lajkajte video, pretplatite se na kanal i uskoro, večeras ili sutra, novi vic. Pozdrav svima.